Sama si ovde, jel da? Ko će biti? Nema nikoga. Nemam nikoga. Sveš opičku materu. Dobar dan, dobrodošli u moj dom, skromni ovaj kutak. Jer, ja mislim više, ovdje su nam ovi gosti iz tata Brade. Evo vidite našeg mučenika, plaćenika. On će nama nešto reći. Mislim, uvešće nas tačnije u današnji šov. Kako da uvedem, draga žena? Ja sam sve zaboravila, ono što sam iznala na pamet. Treba me pučkat ovo. De, malo, vidi, de, čuje jedan, se. Jedan. Dobro, dobro, nemoj dira ništa. Upitajte slobodno. Evo za trenutak da se malo ovako, na sekundu, malo ozbiljimo. Može, naravno. Veliki pozdrav, dragi prijatelji iz doma, Okan. Tako je. Ja sam prije mislio Okanović, ali nije. Okan je u pitanju, Ajdin je sa mnom, poznati TikToker, YouTuber. Tako je. Kako se za Instagram mogu reći, ono, Instagramer. Nisam još poznat u toku, ali eto biti. Ali eto, TikTok je nekako number one, tako? Tako je, tu je ono, da kažemo, TikTok je prvo mjesto, pa onda YouTube, pokušavamo ono s TikToka da prebacimo na YouTube. Inače, veoma poznato lice, kad je u pitanju preuzimanje soundova, možemo tako reći. Tako je. Fadila, Mary, dalje. Tata Čaršija. Tata Čaršija. Baba Mara, onda svaši ti, da kažem, vidu isječaka. Reci mi, kako ide, kako sama priprema ide toga? Ja mogu misliti, to je show. Pa, u biti ono, kad sam sam, fino to prođe brzo, ali recimo kad ima poraca, onda malo to traje i duže. Ne znam, bude tu i smija i suza, bude nekad svađe, naravno, koji su ti. Evo, prije svega zahvalit ću ti što si evo pristao da malo pričaš za našu televiziju. Hvala. Nekako si privukao pažnju na sebe. Mogu reći, sama Fadila kaže za tebe. Ali da malo motam. Puni, hoće. U momentu nekako. Sama Fadila kaže da je nasmiješ, da je oduševljena i kaže, ako ikad budeš vidio tog čovjeka, pozdravi ga, reko, prenijeću mu. Imao sam nekako u vidu da te posjetim i da ovako napravimo malo šovu i za našu televiziju. Hvala puno, to je veliko priznanje, mislim, o ženi, tako ko što je Fadila, obzirom da svi koristimo taj sound koji imamo od njej na TikToku, to je za mene, Bogam, veliko priznanje i veliki pozdrav ovako javno za nju. Poseban, ono, i što više da je snimate, da imamo što više tih stvari, bude znači, materijala. Maje. Evo ovako, sad vjerujem da većinu... A sve šiške sklanjam, ono... Nekako imaju i čiške mi naoče, ovako... Daj mi da svežim repišu. Bude malo ovako... Čupava, ovo si inače da štrkam. Nešto si mi čupava. Baš... Oj Bože, nadam se nećemo se skuhati u ovim rekvizitima. Ne, skinut ćemo mi ako treba, mi ćemo to. Evo ovako, sad... Evo imam. Ima pomoćnik. Ima. Da je ovako bilo, evo, ne bi ja Ajdina našla. Bog ti reći, tva perika je bolja od mojih. Ja. Doduše ovo ti, jel, tako ovo rijeđe i koristiš? Pa to je malo novija, pa ima manje vida, ali međutim ne koristim više nijedno ovaj, jer ne smijem, imam zabrat. Aha, iz nekog razloga. Pa ja valjda ostavljaju puno ovo za sebe ovih laka. Pa onda... Da, malo zet onog laka, malo za šprica. Tako da ono, moram slušat. Moje da slušam. Ovako, nisam puno istraživao o tebi. Da, no. Mene sad zanima ko je Ajdin Okan. To je sad teško pitanje. Ne znam sad kako da kažem, da počnem. Iz početka! Rođen sam u jednom lijepom selu Krezenci, nekako najmlađi sam u porodici, treće dijete. Otac nam je poginuo u ratu 94. Šerička Ranovica. I nekako ja sam, ajmo reći, od malih nogu imao to u sebi, urođeno te budalištine, tako kažemo. Recimo jedna anegdota,
mi smo ga Harko zvali, rahmetli. Ja sam često popnijem se na prozor neki možda 5-6 godina, sale uči ono, baš je salatu, znaš kako to ide. I ono na kraju uvijek na hiret nam je preselio okan Harko. I to ko jedno 4-5 dana za redom, kad jedno jutro čovjek izađe ono iz pred kuće. Pa jebote, da izvinite, Harko više, te malo nek zijad umiru, da nek drugi umiru što moram samo, pa i ja. I tako ono, šta ja znam. Seoski je bilo, uvijek sam imao ti stvari i kroz školu, i kroz fakultet, moja želja čak bila da upišem ovaj Akademiju scenskih umjetnosti, međutim, obzirom da je, hajde se stresa rano udala, bili smo brati ja, pa malo teže je bilo, mami s tim nekim primanjima, ono da ne bi bio na, da kažem, na teretu nekom, ja sam ovdje upisao i tu socijalnu pedagogiju, završio i tu, od 2017. radim kao medicinski tehničar, na jednom vrlo lijepom odjelu psihijatrija, ovdje kantonalna bolnica Zenica, veliki pozdrav za sve radnike ovaj, kantonalnoj bolnici, nadam se da će gledati ovo ko voda. To je neki kratki crte, mogu pričati šta znam i dan i noć. Samo nastavi, samo nastavi, ja te slušam pozorno, kasnije ćemo mi ovim ostalim karakterima. Dan i noć bi mogu, brate, pričati, vjerujem. Oženjen si. Oženjen, tako je. Otac. Odličan čovjek. Otac jedne divnije čerkice, nahlice. Uglavnom, fin nam je život, evo, stvarili smo nešto da kažem, ovo je naš kutak. Živjeli smo prvo to u Gradišu, pa hvala Bog, sad smo ovdje kupili, imamo sad taj stan. Supruga radi, radim ja, fino nam je, hvala Bogu. Bude i nekad neki razmirica, ko su ugdje, ali ma, naravno, ali eto. Ona meni dopušta da snimam što je najvažnije, tako da... Ona samo kolegu da pitam kakav je kadar, super, eto znači... Nahla odobrila. Nahla je odobrila, znači neka nama vruće, mi ćemo ovako ovo... Ma ja bi to sve skinuo, vjerujem, ja ne znam šta ću sad čuškam, bacam ja tu, bacam, sad tamo sad vamo. Zamisli kako je ženama čovječe sa ovom poslom. Brate, tiško, ali dobro je kad rijep odvižu, zato oni rijep vižu, da se ne znoji, slabo se znoji. Tebe bolje, tebe je kraća, plus ima ono, znaš, puno zraka, prostora za cirkulaciju. I ono, znaš, cirkulacije i tako to. I uglavnom, reče, ova perika ti je za, onako... Pa gledaj, to je više ovako kad i senior, ono, stariji kadar, ja to tako zovem, dio folder koji im je na TikToku, senior i ono, koristim za te stvari, a ova mi je isključivo za Merisu i njenu mamu Zinetu. Kad si je već pomenuo, evo da gledalcima pokažemo o čemu se radi, pa ćemo nastaviti razgovor. Samo da si sretna ti, nije mi važno koliko ću dati, samo da si sretna ti. Ne treba meni zvijezde sa neba, ja sam obična žena. Meni treba neko, kada se probudim, da mi kaže. Neko da mi kaže, dobro jutro, moja voljena. Odgledali smo. Ko najturčino. Upoznali smo naše gledalce, evo, imali su priliku da vidi Ani Sečak. Dobro. Tvog uratka. Dobro. Hvala vam puno na tom, ovaj, šta znam, šta da vam kažem, mislim o vam, jer i sa ona je bila jako popularna. Trenutno možda nije, ali joj sound i dalje popularan. Pa ono, vidim da ljudi koristi to i onda sam morao i ja. I stvarno raje to baš ono, hit. Pogotovo s ovom perikom. Ovaj. Kvalitet, kod Kineza, 15 maraka. 15 maraka. 15 maraka, lijepo se izbravi, 15 maraka. 15 maraka. I kažeš sam taj proces snimanja, smijanja. Oh. Mogu misliti ja kako to... izgleda iza ovamo, što mi ne vidimo. Ne bi bilo loše da ja to snimam, da imam, recimo još jednu kameru. Eto, vidiš ideje. Dobro, Bog vam bilo to, ono, malo da ufatim to kadra pa da ubacivam tako i to, ono, iza kamere, što kaže. Bo, u suštini neka video potraje, ne znam, priprema i to, 10 minuta, zavisi od dužini, a nekad, brate, zna, Boga mi, pola sata, sat. Znam bit mokar, Ko u priči. Ko je ovako najviše izdvojio, da ti je baš onako, da kažem, lego, žargonski rečeno, od svih tih videa koji su do sad snimio? Pa ima njih dosta. Što se sounda tiče?
Što se sounda tiče, tu moramo Fadilu, na prvo mjesto, kraljicu. Moramo, znao sam. Moramo znao Fadilu. Sam, majke. Ajmo jedno po jedno tablu. Bože, meni matematika da nikako ne ide, ne znam dva i dva sastaviti. I prozva komšijom da jednu što do mene sjedi. Ajde. Aj, riješi on. E, ajmo Fadila. Aj, kaže, ne moraš sad na taru od vama. Ja pred njega stane, kaže, to sam zapamtila u mriječu. Kaže, meni koliko je 7 puta 8? Rekao, Bože, 56. Kaže, a 8 plus 7? Ne znam, ono isto. Samo zamijenio. Ne znam. Koliko je? Ne znam, kad je on mene odvalio šamar. On mene kad je odvalio šamar, ne znam da mi je glavu otkinuo. Pa odovda, kaže, 8 puta 7, 56, a 7 puta 8, 56. Napolje. I kuće. Ja torbu i kuće. Vidim ja tam kroz jedne muslije, ne čujem da je moja glava, ja ovak pipam. Utrnulo. A onaj, onda bi onu babu Maru isto i nju bi. A, i onda rekonstrukcija, pogotovo Kristijana Golugovića, to ide. To ide isto. A što sam primijetio, čovječe, imaš puno tamo publike koja te baš ono podržava i tu su komentari svi. Tako. Ja do sad nisam, ja znam brate da li si ti kad brisao to, te loše komentare, ja i nisam vidio. Nikad. Znate koliko otprilike, aj tako ćemo reći na prste obje ruke, možda 10 komentara negativnih da imamo u svim tim videoklipovima koje ja imam na TikToku. I zaista ono pozitivan taj feedback od publike, tako da bude ti negativni u suštini, ne znam što si, što imitiraš ovog ili tako, to ljudi ne znaju na kakav fazon je taj TikTok, da kažem. Kako to funkcioniš ovdje? Ma da. I uglavnom to ti, ajmo reći, da kažem, izdom eventi. Tako je. Od svog tog silnih tih obaveza i to sve. Prvenstveno od psihijatrije. Znači, ono, jedan dan od psihijatrije, vjerujte, nekad budi je lagano, ali bogam psihički je, mislim, ono, uzmeti jednu godinu života. I on do meni to dobro dođe, baš što kažete, izduvni ventil, napravim jedan video, meni dobro, dobro ljudima, smijem, popravim raspoloženje. Rekao si mi, prije što smo krenuli da snimamo i da ovaj razgovor da započnemo, na poslu ti je lijepo. Jeste. Nekako kažeš... Tako je. Ne znam se sad tačno, ono, ne mogu se sjeći šta stečno rekao, ali baš na lijepo ti. Gledajte, ja kad dođem, odmah na kapi, ostavljam kuću, znači iza kapije, dolazim na radno mjesto i tako mi je čitav dan. Šega, zazancija, bude nekad i ozbiljni stvari, naravno, ali moram napraviti da je dobro i tim ljudima koji su tamo. Tako je. A onda opet kad završim posao, ostavljam posao, odmah opet na kapi, uzimam opet kuću i to je to, ne nosim posao, hvala Bogu mi ovdje. Bude svega, ali opet ne donesem kuću. Reci mi šta kolege kažu na... Pa prati, najbitnije da oni prati, da se njima sviđa i ono uvijek je šega i na poslu zezancija, tako da... Ne znam, ni pomislio ne bih ovaj čovjek, ono, sam, eto, nisam ni pomislio da si, jel, da radiš u takvoj ustanovi, ja sam mislio to nešto sasvim drugačije, da tačno radiš, da si glumac po profesiji, stvarno ti to čovječe ide. Nažalost nisam. Volio, ali eto, kako kažu, volio, nikad nije kasno. Jes, to tako slažem se. Možda da bude neka prilika, ja to možda je prihvatio, nikad se ne zna. To bilo vrh. To bilo baš ono nagrada za ovaj rad. Ono, titula. Šta mi kažu, ono, kruna. Da. Ko naše ovako. Tako, evo, ne mogu se više, samo zabacivam za uši. Ja ne znam kako ne uklempave ove žene kad, pa može. Ne bi bilo loše, ma. Nek nam kolega vidi frizure kako je. Jel moraju biti u kadru, ako ne moraju, bacaj. Čekaj, moram samo da, evo, u drugarici kažem da je samo to iz kadra, ono, da ne bude u eteru. Da nije u eteru, nikad. Ono je trenutno dole. Super. I kaže, sad što manje koristi, periku bit će bolje. Pa tako je, ne smijem, ona je, znate kako, moraš slušati. Jer ipak ona to više čisti nego ja. Mada i ja to moram reći tu. Ona radi, ne mogu ja sad čekat da ona dođe, nekad ja stvarno usisam. Ali stvarno puno ostavljaju ove perke, pa bude baš ono, fuj. Pa bolje ono šalić koristiti. Tako je. Bolje šalić ili... Reci mi ovo, odakle ti Šamija, Dimije, ja sam ono Dimije, ti stvarno Dimije obučeš? Ono, ona,
ono je bluza i ono je od sad ženini, znači metle njene nosila onaj pulover kao nešto pulover. Tako je. A onaj drugi dio kad koristim ono je, ono zovu klanjačica. Pa ono to izjedna, ono obučeš na sebi tu. Mada koristim i ovaj njen u grtaču. Imamo tu i marama, hvala Bogu. Sve mi tu nabacimo. Znači rekviziti se. Ako mora, nešto i nema, nabavi se. A moramo ušminkati, za to malo valja, da ne bude samo ono... A nekako ovaj TikTok je zaživio 2020. ono nesretna korona. Tako je. Takozvana. Tako je. Da kažem, i baš primijetio sam dosta ljudi je pokazalo ono što znaju, najviše, što najbolje znaju. Tako. I nekako dosta talenata smo primijetili da... Može se primijetiti, da kažem, može, ljudi koji može, su... Može se primijetiti u suštini, ali ja možda prije rekao da više ima i ti negativnih strana. Aha. Nažalost, onih ljudi koji ne bi trebali biti tu, ali skaču. Aha. Mislim da je to loše možda za, uopšte za djecu i tako to, ali eto, ajde, svaki svači. Bilo je što ti pomeni te društvo, da kažem, mediji, možemo reći tako za TikTok. Bilo je tu i negativni strana, tako, ako što reče, tako, dosta je djece tu. Tako je, tako je. Taj izazov. Ima tu svega, ja opet kažem, uvijek će više ti negativni, da kažemo, stvari skakat, nego ti je pozitivni. A ima stvarno ljudi koji imaju talent, koji imaju nešto svoje i oni bi pokazali, ali ne mogu doći da izražaju više ovih stvari negativne. Tako je. Koje prolazi dobro, nažalost, ne znam zašto, ali tako to ide. Tako je kako. Hoćemo mi pogledati još jedan video pa da nastavimo dalje. Može. Koji ćemo? Pa ja Fadila. Neka. Hajde neka bude Fadila, pa se vraćamo razgovor. Može. Iće mom ocu što ne voli, što i ne vodiš zubi izvat. Ej, nema se kad ovo ono priđe. Kaže on meni, hoti vamo, ja ću tebi kazat. Jedan lini kak će tebe zub prić. A ja sam izvalila oči. Šta će rijet onaj, da idem na igranku. Kaže, imaš li suvi šljiva, prije suvi šljive bile sušle se. Na onim sobicama. Imam, rekao, idi, kaže, naj dvije suhe šljive i vadi iz njiha one košpice. Moram sad izraziti se i rijet. A tako je on meni rekao. Turi, kaže, jednu guzicu, jednu uzub i mijenjaj. Ojej, bože, a ja sam dopepila da je to istina. Ja bi to i uradila, možda. Ko ovo mladost, ludost, da nije mati zagalamila. Ti si gora budala od njega. Jebao te i sa njim. I tako sam ja. Ni na igranku otišla zub i dalje je bolio i otišla izvat. Eto kako su roditelji djecu pazili. E, mi smo sad gledalcima pokazali Fadilin, kažemo, Fadilinu imitaciju. Veliki pozdrav za Fadil. Naravno, evo, ja ću uputiti pozdrav i salama. Ne, sad trenutno ja otišla na Pag, tamo kod svojih čerke. Fali mi njen poziv jednostavno, čujemo se svakodnevno, tako da... Helen, ono što sam htio reći, ne smijemo zaboraviti da si započeo projekat Savremena žena. Tako je. To je dakle lično tvoje autorsko, to je moje, da kažemo, autorsko djelo. Jeste, i mimo tog imao sam, ali imam i dalje, samo što sam malo zapustio snimajući tu Savremenu ženu, Fihne dogodovštine. Aha. I to je da kažem, jesi, i to je nešto moje, nekad ja vic neki pretvorim, ono, sebi napravim neki scenarij, pa to odradim, ali ovo Savremena žena je nešto baš iz svakodnevnog života, recimo, bračni i drugovi. Dodaj mi ovo. Jes. Ti kreneš, ona reći to ima. Tako je, tako. A nekako si tu opisao sve Haman žena, što se tiče, sve je tu isto. Bitno je da se moja ne ljuti. Znači, ja htio sam ti reći kakav je feedback. A ja mislim da se neće ljutiti. Aj sad stani, najdje jedan od finger da mogu ovu hajnu bas stvarno. Ajde odmah. Evo odmah. Ne treba, našla sam, izvini. I bio ovdje, ajde. Aj bolje mi resim drvenu kašku da ovu malo izmišljam, aj bogat. Evo odmah. Ej, ne treba, evo imam ovdje jedno. A ne bilo te zapoviđeno, gledam da resim kocku nema da popijem kavu. Evo odmah. E, ne treba, imam. Aj, molim te, samo šara si igra da ne si, da ne si lesbi. Molim te. Jel' tada bogat sid?
A sram isti da te budi non stop, da je bude ono. Jebo majko, najde pomoćnika, zaposli nekog. Samo služaj kod te nosa. Sram isti da te bude. Trk vamo, trk damo. Ponesi jednog da znaš, hoću ovo napravi, treba mi to i čao. Hajde, izvini se sad. Izvini se, osjećam se povriješ. Odmah se izvini, bak. Izvini. Nekako, čuo sam ja kad smo došli, kad smo razgovarali, da vi se dopunjujete jedno drugo tako što se tiče toga snimanja. Meni je drago da ona meni dozvoli to. I ono, ja sam čak nekad evo ti da odgovara na komentare, neće ni ono, nekad ona gleda, nekad ne gleda, jedva i ne govorim, oni vide što imamo, ono, seniori, jedva i ne govorim da snimamo. A ljudi baš hoće da vidi, jer ono stvarno bude i gledan. Baš budete potpuni, tako, vas tako dvoje. Je, tako je. Međutim, nju je teško nagovorit, ali hajde, prošit ćemo. Izdvojit ćemo evo par videa može, o, za može, Ramu. Može, može Ramu legenda. Ima Efendija, Efendinca, može, ne može, znam može. Šta je još ono bilo. Pa budi. Ne mogu se sjeti, ima će gledavac priliku da vide. Odlično, hvala. Da mi je ovo bilo ovako, kad sam bila cura, ne bi ja Rame našla. Namira i nje, i Šefiku, bratišnu i njezinu djecu i Spiha. Zaboravila si onoga što si sa imaš. To je sto, ima djeća sto riječ, Allah, dragi moj, nemoj to da govoriš, Allah, da me gledaju, nemoj te... Vela, pa to bom se maškovala. Allah, jarabi, nemoj te to snimati. Reci mi ovako, sjećaš se svog prvog videa koji je snimio za TikTok? Prvog videa? Možda je među prvim videima bilo ono i Feta. I Feta. Ono kad zove, znaš. Halo, selam ali, ko ti ima? I Feta. Sjećam se. E, možda je on među prvim, tako, mislim da su to prvi videa. I to je tako i krenulo? Jest, jest. To je baš bilo gledano. Bar, ja sam imao nekad dano kanal, međutim nije to bilo to. Pa sam izbrisao i eto, nakon godinu sam ponovo otvorio i baš preko 25.000 pratilaca, ljudi, znači, koji ostavljaju samo posljednje komentare, što kažete, baš je interesantno i, ono, nije uobičajeno da, da kažem, do ovu podnijelju da su ti samo posljednje komentare. A onda nije mi ni lagan put, trnoviti, ali meni je lijepo, ja se lijepo osjećam, drago mi je baš da popravim nekom danu. Definitivno. Vjerujem što se tiče kolega, bare naše televizije, kada mi objavimo neki isječak na TikTok, već tamo naši pratioci koji prate to sve, tvoje oznake tamo označuju te i onda mi očekujemo spektakl. Kroz malo tako i bude. Najbitnije da se vi ne ljutite. Naravno, zašto je najbitnije, vama hvala. Mi nekako svi jedva čekamo da mi vidimo reinkarnaciju, možemo tako je nazvati, da mi vidimo šta se, kako se s druge strane bi se to moglo dočarati. Vjerujem mi da ekstra radite. Ovo će biti jedna velika promocija, mislim, za mene. Vama hvala puno toga. Pa nekako, puno hoću da kažem, evo da ti zahvalim što si izdvojio vrijeme, evo da, je, da malo razgovaramo, da čujemo drugu stranu, ajdi na, s druge strane. Hvala. Vjerujem da tvoji pratioci to baš i ne znaju, znaju ono što vide. Tako. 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 Nekad u live-u bude nešto malo, ali ono što kažete, većina će se sad upoznati, ono, ne, oni mene ne vidi možda ko ozbiljno. Pa vjerujem, ja sam imao brigu da kako ću pričat s tobom, ja da, sve mi kad mi padne na um ono što sam gledao tamo i Savremenu ženu i ove klipove, ajde, nekako dobro mi ide. Moram, da držimo smijet. Ne, moramo se ono uozbiljiti kad je ovo pitanje, ono, valo ćemo uozbiljiti, koliko može. Ajde, ne, nekako nam humora treba. Tako je. Jer država smo, sam si svjedok, problema more. Pratiš i sam si rekao, pratiš naš program, sam si vidio da se mi ne bavimo ozbiljnim stvarima, imamo priče s narodom i nekako i mi pokušavamo da gledalcima donesemo život običnog čovjeka u Bosni i Hercegovini. I evo, drago mi je što ima ljudi poput tebe da nasmiješ toliki auditorij, ne samo u BiH, nego i možemo reći u regionu, u svijetu. Hvala vam puno, a što kažete, baš bitan je humor danas, pogotovo ja koji radim nekako u zdravstvu, pa susrećem se s tim raznim stvarima i koliko ljudi, znači, ako ti radiš, imaš zdravstveno, pa ne do Bog, razboliš se, koliko si ti
da kažem, osuđen na samog sebe i poznanstva svoja, onda i na ti humanitarni brojeve, da kažem. I onda fali ljudima. Napaćeni smo dosta, bitan je taj humor. Da dan počnemo s humorom, da kažem. I nekako i sreća, pa postoje i takvi mediji. Tako, slažem se, Bogom. Jes da imaju oni loši i dobri stale, sreća ima više dobrih stvari da... Mi ćemo izdvojiti dobri. Dobri ćemo se da smijemo tako, kvalitetno i tako. Tako. Vjeruj mi, ne znam više što da ti pitam, nekako... Hoćemo ponovno perkati. Valjda nisam. Ću sad ono je meni ono, maramu da vučemo, pa ono, odjava. Ali nekako, vidio sam baš ti, nekako ti je uzor ta Merisa, njena mati. E, znaš šta nam fali? Sad nam pištolj fali. E, nismo ga ovdje donijeli kao rekvizit. Može pištolj, mala, ajmo nas pištolj. A onaj... Oni su inspiracija, zaista, mislim, bar jedno vrijeme su bili inspiracija, zvini, taj Merisa, jeste. Uvijek nešto novo izdraži. Ma, jeste, tako, ali onaj, tu je i Fadila, da kažemo, tu su Ibrahim Kargić i Baba Mara, mislim, vezano za te sound. Mm. Ali, mislim, da generalno čovjek treba biti malo i kreativan, nešto svoje da ubaciš, da vidiš koliko šta evo možeš. Evo vidio što se tiče te savremene žene, ima tu, ima. Ima stvarno puno i prijegleda, ima i dobrih komentara, ima dosta dijeljenja, znači samog videa, pa i na Facebook, na stranicu na koju postavljam, ima, da kažem, dobar odziv, dosta gleda. No. Zaista uspijevaš u tome, eto vidiš, kažeš, imao si volju da studiraš Akademiju dramskih umjetnosti. Nije taj, nemoj nam taj bacat. Ima, čekaj, to je taj. Nije. Nije ovaj bio? Nije taj. Nije ovaj. Nije, tako. Čekaj, ja sam vam ovaj pomješao put. Boju. Ovaj mislim da i ona je crvena, ali unutra je ono više, ne znam, niči, ali pištolje, ovo je više ono ko puškica neka. Znači, i ovo ti dođe jedan dio rekvizita. Pa tako je. Ti to malo nekako uljepšaš, udočaraš, što bi rekao, malo vegeti ubaciš. Tako malo, je, mislim, malo... glupo bi bilo da sad samo čovjek puko otvara usta. Ima video gdje vi morate otvoriti usta. Samo usta, ali i ta usta moraju pratiti, znači sound i sve to, da ne bude odskakan. Mm. Ali imate video gdje možete napraviti rekonstrukciju tipa, ne znam, Kristijana Golubovića. Pa ne mogu se sad sjetiti baš svi. Evo i sami Merise, pa i priča, oni stariji ljudi koji, ne znam, kako su aškovali prije, vi možete dočarati. Imao sam, ja mislim, jednu rekonstrukciju na taj fazon. Mm-hmm. Gdje je žena aškovala, pa neće, a kaže ovog ovaj previše plav, ima ta rekonstrukcija jako dobra. Evo sad nemamo ni pištolje. Kaže, pištolje je zagubljeno, moraš ga tražiti. Ali ko kad više ne snimamo, no, sad sam slabo snimao nešto od njih, pa možda si zagubio, morat ću kupiti novi. Imaš i sada na umu sljedeću temu koju ćeš snimat, kad je u pitanju savremena žena? Imam, kad je u pitanju savremena žena, kolega kamerman mi je dao ideju, tako da ćemo to znao sam, ćemo. Znao sam. Morat ćemo iskoristiti, zaista je ekstra. Vidjet ćete, znači, bit će super. Znači, zapiši da ne zaboraviš. 100%, to ćemo. Ja nekako nisam to upratio, morat ćeš mi reći kad završim ovo emisiju. Vrh ide. Mislim da će biti zaista gledana. I na YouTube-u i na TikToku. A, eto, vidiš, pozitivno djeluješ na ljude, kolega. 100%. Mislim... Definitivno. Fina atmosfera posljedna, evo sada jutoka. Evo ga. To je taj pištolj, znači popularni pištolj koji koristimo za snimanje samo naše zinete, naše majke, žene, kraljice i borca za ljudska prava. U nju tako ubijaju psiti, ona ih more jest ni pit ni ništa. Daj molim vas, zaustavite tu, neće valjat. Neće Boga mi valjat. Eto, pit će krvi do koljina. Eto, lijepo govori. Znači, plastični je da ne bude neki tamo štopanja, blokiranja kanala, znači ovo plastični pištolj. Da se razumijemo, ali vidiš, gore ima boju i tako to. Tako, tako. Moram posebno izdvojiti ono kada je pita bila u pitanju, kada je dobra pita. Malo ja šta. Dobro se sjetio ono nekako, kako si ti to uzveo, da nekako to bolje od originala čovječe. Sve mora pratiti jedno drugo. Jest, facijalna ekspresija pogotovo, znači tu mora doći do izražaja. Da je sam pokriti ruku, očiju, svega, znači mimika je bit, ja mislim da je mimika tu bit.
Mama, može li jedno pitanje? Onaj, kako se sviđa moja pita što sam ti napravila, iako te glava boli? Eto. Jel tvrda ili meka? Nije, dobra je. Dobra je? Jel se sviđa? Dobra je skoda. Reci mi, jesi li upratio ovako ovi mlađe populacije talenata? Dosta primijetio? Pa ima, ne znam. Hoćemo li imenovati ili... Možeš, slobodno. Izdvojit ćemo, da kažemo, Aldina, on to radi, zaista, ono, balkanska majka, ne znam. I feta. Jeste, i feta vs. američka, ili ne znam. Stvarno je vrh. Šta još, koga sad tu nešto... Ima va Ilda Humić, ali ona, ono, promoviše više, mislim, svoj rad. Aha. I jako je kvalitetno ono što radi, mislim, bar svoj posao koji radi, bori se za nešto da kažemo. Da ostane, da opstoji tu, pa šta bi još, koga bi još izdvojio posebno. Ja sad se možda ne mogu sjetiti, ne mogu Merisa da izdvojim. Dobro, Merisa je ono... Ona je prošla sad, ja mislim da je ona prošla. Aha. Dolazi je sad. Sad dolazi malo novije generacije, novije naraštaje. Ali Merisa ništa nije gluma, Merisa je to što je. Tako. I nije na majka, ono. Tako, ono su to što je. Prenio sam ti pozdrav od Fadile, čini mi se. Hvala, puno veliki pozdrav za Fadile. Salam veliki isto. Zahvalit ću ti se još jednom što si, evo, pričao s nama i da je upoznam te lično i da našim gledalcima te približimo onako da... Hvala vama. Saznaju Aydin, šta je Aydin iza kulisa. Hvala vama. Šta još da kažem i sam ne znam. Ovo je jedna velika promocija za mene. Vi ste već jako popularni, jako gledani, sve mi to pratimo. Pogotovo TV, mislim, Tata Brada. Ovo će biti sigurno jedan velika odskočna daska meni. Ja ti želim mnogo sreće. Hvala vam puno što ste vi došli. Ne prekidaj, molim te, nastavljaj. Ja neću prekidat vama, hvala od srca. Boga mi, ovo za mene puno znači. Ne znam što reći. Pozitivni su ono, da kažem, neki utisci sad i sve se sad miješa. Možda bi sam plakuo. Vjerujem, ja sam zaista, ostali ste dobar utisak i ti dva supruga, predivnu djevojčicu i mate, neka mi živa i zdrava. Nadam se da ćemo se mi vidjeti opet uskoro. Da, ja sam spreman, otvoren, uvijek kako bude, baš ono da što kaže da smo gledani, idemo dalje, snimat ćemo, rad ćemo, nebitno, šta god, tu sam. Znate moju adresu, kontakt, sve. Sad imamo, sve smo razmijenili, što se tiče toga. To, hvala vam. Danas ste vi uživali, poštovani dragi naši, evo s našim Aydinom, nikad, znači, ne možete biti ozbiljni, što jako, meni je jako to drago, što je to tako, humora nam treba, kao što sam rekao. Tako. I šta da vam kažem, do sljedećeg susreta, lijep pozdrav, šaljemo iz Zenice. Veliki pozdrav. Molim! Jebem ti Halima, mu nevjera vode! Kakav Halim? Halima, jebem te glupa. Jebote. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.